E, dobro što si došla, se malo odmorima. E, ja sam se umorila isto. Ti sačuvaj, hvala Bogu. Kad ima svakakog posla. Popi jedan malo Coca-Cola i osveži se, ja ću. Hvala, rekao. Eto, vidiš. Sećaš se ti, Nana, kad smo mi išli na ekskurziju, ono? Kako da se ne sjećam, to su bili lijepi dani, mili Bože, sa šefovima, pa radimo u firmi, pa onda se malo i doteramo. Lijepa, vi sad ovo, nemaš vreme? Idemo mi, ono, društva puno ide. I moj muž kaže, vidi, kaže, tamo šefe, one, lepi ženskice. Ej, kaže, idi ti za njima, meni daj saju. Šef taj nešto je bio, kaže, da. Idi ti za njima, a ti meni daj saj, o, ti je bila lijepa, johoho. A šta misliš, kaže, ja znam, saja nije taka, one, jed, skine periku, izvadi oko, skine nogu, nema, meni ništa nije ostalo. Sve vještačka! Sve našminkane. Klepavicu. Jel' tako? Sve našminkane. Da. I šta? Još ono, ima ona veštačka i guzica da oprostiš, pa kad i to skine. Da, da, da. A slušaj, kad je išao ovaj Dragan pokojni kroz Novi Sad, kaže, ja trčim, kaj je jedna lijepa, to je istina, ovaj, kaže, Poznić. Da. Idem, kaže, zgodna, lijepa, ja i Borko, kao nešto je Americi. I mi naprijed, kaže, koja je lijepa, za njom, kad se mi, kaže, sprijeda, a ono, kaže, nosi na voliki, a mi, kaže, je pozadi dobra, a sprijeda uplaši, kaže. Da, tako je bata Čiko, Čika išao za neko? Kako je bilo to iz priče? Isto tako bilo lijepo, a je sprijeda nikakva. Sprijeda iz kukuruza, strašno. Kaže, jedan čovjek iz Suseka, ja sam, kaže, ove, išao za nekom ženskom, ima dugu kosu, ja to volao dugu kosu. Pa ja volim duge kose, ozbiljno. Išao ja, išao za njom, zablejio se, ja se izgubio. Pa dokle stiglo? Ne zna ni on. Ja sam gledao samo kosu i išao za njom. Kad sam ja kad pogledao, ja ne znam, nisam. Dokle kosa talasala, kod da je bila vila, odvela ga možda. O Bože, ti! Da, da. To je sve mladost, to je sve bilo lijepa. A sad samo rintaj radi, rintaj, rintaj. Sad sve interesi preovladali. Pa, interesi, interesi, da, interesi. Ništa im nije lijepo više. Ja neću, vala, za interes, pa koga jebe. Ja ne mogu, vala, svašta trpiti, pa kakav njegov interes. Tako je, baš. E, kopaću do povodne, evo, pa mi smo tako i naučili. Pa da. E, dobro, nek si došla, se malo sjednemo i posjetimo na prošle dana.